Fudbaleri Jedinstva naredne sezone ponovo će igrati Srpsku ligu. Paraćinski zeleni su odigrali jednu od najubedljivijih sezona u poslednjih nekoliko godina, a u nastavku ćemo saznati detalje o njihovim uspesima. Baš tako, ekipa sa gradskog stadiona je nekoliko kola pre kraja nedavno završene sezone bila sigurni putnik u Srpsku ligu, jer je ostvarila ogromnu prednost u odnosu na ostale, pa samim tim i Kosanicu, koja je možda bila i najveći konkurent. O tome kako je sezona izgledala i o tome kakve nastupe Jedinstvo očekuje na jesen, saznaćemo od gosta Šestari, predsednika ovog kluba, Hristodora Uroševića. Gospodine Uroševiću, hvala što ste se odazvali našem pozivu i dobrodošli u Šestar na kraju kraja. Na poziv. Jedinstvo je osvojilo titulu u zoni možda i sa neočekivanom prednošću u odnosu na sve ostale koji su se našli kasnije na drugom, trećem, četvrtom i petom mestu. Imali ste potpuno različito, ne vi kao klub, nego kompletno zona, proleće i jesen, tačnije jesen i proleće. Koliko vam je bilo teško igrati u tim uslovima s obzirom na to da je bilo izjednačeno na jesen, a sasvim druga situacija na proleće? Mislite, izjednačen sa ekipom Koponika? Da, recimo, jer ona bila vaš prvi pratilac. Da, prvi pratilac je bio Koponik iz Brusa. Oni su nas i bogami dosta dobri pratili, imali samo 6 bodova manje od nas na polusezoni. Ali su posle pali. Ali su posle drastično pali. Kako vam izgledala sezona kompletna generalno? Pa kompletna sezona je, da kažem, baš izgledala kako smo mi zamislili i kako smo je odradili pripreme i napravili ekipu. Znači, ta ekipa se stvarala, odnosno pravila 4 godine, znači nije slučajno. Vratili smo neke naše igrače, par njih je igralo prvu ligu Srbije, igralo u Albaniji, jedan golman je čak i bio u Jagodini, jeste bio drugi, treći golman, ali u Superligi. Kažem, vratili smo te naše igrače, znači što mi je vrlo ovako drago, jer su to Paraćinci. Imali smo i par pojačanja kvalitetnih iz Jagodine, koji su isto dobri momci. I eto, dobro se radilo što se tiče treninga. Momci su bili odgovorni. U ostalom ideja je bila da se tako ispremio da tako i radimo. Kažete vi sami da neki hoće da omalovaže taj, da kažem, uspeh u smislu da je liga slaba bila. Međutim, u toj ligi je bila i Žitorađa, bivši srpskoligaš, Kosanica, bivši srpskoligaš, Koponik, bivši srpskoligaš, naš Borac, bivši srpskoligaš. Uvek se njima nezgodno? Uvek se njima nezgodno, znači bilo je tu čak priča o nekoj počekovini. Kad kažete počekovina, mislite na neko selo tamo bez veze, međutim u toj počekovini igraju 90% igrača iz Kruševca. Da ne pričamo o Moravcu, koji je igrao prvu ligu, a oni su iz Mrštana. Iz Mrštana, dobro, oni nisu s nama u ligi, oni su u Srpskoj. Da, ali to jeste bio slučaj pre 2 godine. Pre 2 godine, da. I na kraju ovog segmenta, da li ste očekivali ovakvu prednost na kraju prolećnog dela sezone? Rekao sam, gotovo niko nije mogao da pretpostavlja da će tako biti. Nisam baš toliku prednost očekivao, međutim, ekipa Koponika očigledno je pala i na... I odustali su posle nekog... Da, i odustali su, došlo je do izražaja naš kvalitet, znači, sklopilo se to sve i moram da kažem da ja sam dugo igrao fudbal i sad tu kao vodim, da nikad regularnije prvenstvo nije bilo. Znači, nismo imali nikad problema sa suđenjem, niti na strani, niti kući. Došlo se u situaciju da jednostavno ne znamo, malte neko nam sudi utakmicu u kući ili na strani, jer nismo ni sumnjali u to da će nam dobro suditi, i tako je i bilo. Znači, nismo imali nikakvih pritisaka, možda zbog toga što niko nije ni bio ozbiljan konkurent, ali, kažem, nikad se regularnije ne igralo. To neka bude za pohvalu fudbalskoj organizaciji. Vi i Borac, tačnije Jedinstvo i Borac, su dva fudbalska kluba koja su na proleće bili ubedljivo najbolji. Vi za nešto više bodova u odnosu
na SFS Borac. Kako komentarišete taj podatak i generalno kao jedno malo dopunsko pitanje, kakvi su odnosi dva kluba? Pa što se mene tiče, ja sam bio uvek za to da ti odnosi budu korektni ko što i treba da budu. Počeo od toga da taj kostur ekipe Borca su u stvari deca iz jedinstva. I tih 7-8 momaka su upravo igrači jedinstva. Igrači jedinstva koji ne mogu da igraju u jedinstvu samo iz razloga što ne mogu da treniraju redovno, jer su se deca odlučila za studiranje, za što ja u svakom slučaju podržavam. I mislim da prave pravi potez, jer od igranja fudbala u Paraćinu sigurno ne može da se živi. Može da se ima neki džeparac ili šta već, ali da se živi od toga ne može. Tako da, kažem, ta deca su i moja deca, ja sam s njima, sa većinom od tih igrača i bio u jedinstvu u proteklih 3-4 godine. Tu je Trifunović i Petrović i drugi Petrović i kako se zove, i mali Conić, Matejić, već da ne pričam, ima tu puno igrača. Banović nekad. Pa i sam predsjednik. I sam predsjednik Borca igrali za jedinstvo nekad. Da. Sada ste na pauzi. A što se tiče tog odnosa stanja na tabeli, znate da je jedinstvo u jesenjem delu osvojilo 43 boda, koliko je Borac imao za celu sezonu, mislim. To je vada neki dovoljan pokazatelj nekog... Dovoljan podatak za svako poštovanje. Pa i jeste. Ja mislim, oni su bili hit proleće, mi smo imali čak i na proleće 4 boda više od njih, iako su oni imali utakmicu više kući, ali dobro, to nije bitno. U svakom slučaju, kažem još jednom, čestitke za sve što ste uradili u celoj sezoni, pogotovo na proleće. Sada su svi na pauzi, koja će trajati još nekih 15-20 dana. Kada planirate okupljenje, odnosno prozivku za jesen? Pa, plan je da se okupimo negde oko 10. jula. Vidjet ćemo još, ali to je negde otprilike datum kad bi trebali da krenemo. Što se tiče igračkog kadra, da li po vama Srpska liga jeste takvo takmičenje koje je mnogo zbiljnije od zone koju ste osvojili, a opet sa tim u vezi pitanje je koliko ćete morati da promenite igrački kadar i da li će biti potrebe za tim? Pa ja mislim iskreno da je ogromna razlika u kvalitetu, da su nas očekuje mnogo teži zadatak, veća borba sa svim protivnicima, ono što smo imali sa ovih 3 ili 4 ekipe u zoni, sad su maltene sve ekipe tog kvaliteta. E sad, što se tiče pojačanja, imamo već neke kontakte, ali... Gde škripi jedinstvo, na kojim pozicijama? Pa u principu jedinstvo ne škripi nigde. Ja mislim. Imamo kvalitetne igrače, na kraju ti igrači su i zaslužili da igraju u Srpsku ligu, jer su se oni izborili da budu ovako nadmoćni. Trebaju nam samo dobre pripreme i mislim da ćemo i to odraditi kako treba. Mi smo imali, ne znam da li se sećate, ali vratno se sećate, i pripremne utakmice protiv Temnića, koja je ekipa Temnića bila 3-4 kola pred kraj kandidat za prvu ligu u Srpskoj ligi, gde smo ih mi pobedili, čak i ono što se kaže na snagu, u drugom natrčali ih. Ekipu Slog iz Despotovca pobedili sa 3-0. Sve srpsko ligaši. To su sve srpsko ligaši. Tako da igrali smo i taj kup protiv Trgovačkog, gde smo jeste vodili prvo poluvreme 1-0 i bili smo bolji od njih, sigurno. Filijala Jagodine. Filijala Jagodine. I oni ispustili prvo mesto u zadnjem kolu. Tako da, apsolutno, mislim da ova ekipa, normalno, treba će nam par pojačanja, ali biće to pojačanje tu iz našeg okruženja, opet Jagodina, Ćuprija, jer su nam sredstva normalno ograničena, ne možemo nešto da sad dovodimo, a i cilj nam je da za jedinstvo igraju Paraćinci, to sam uvek potencirao, ako se sjećate. Naravno, sa tim opet u vezi, koje su vam očekivanja? Gde jedinstvo može da bude posle prvih 5 ili 10 kola kada krene sezona polovinom? Ja iskreno mislim da će jedinstvo ove godine igrati značajnu ulogu u Srpskoj ligi. Kažem značajno, pa mislim,
Između ostalog, mislim da smo sklopili dobar tim. Stvarno, na svim mestima imamo dobre igrače i pojačat ćemo se sigurno. Drugo, mislim iskreno da je sad Srpska liga, hajde, neka bude za 20% slabija nego pre dve prethodnih godina. Mislim da čak ja to, tu će par ekipa možda da proba da se bori za prvo mesto. Mislim da ćemo mi biti lagano među prvih 8, eto, neka bude za ovu godinu. Dobre, što i nije loš. Pojedinci možda i osporavaju ili nisu saglasni sa tim da gospodin Marković i dalje vodi jedinstvo, da li zbog toga što je u eventualnom poznacima navodio sukobu interesa jer vodi Fudbalski savez opštine Paraćin, ali gospodin Marković je imao dobre rezultate u prethodnom klubu, napravio je rekord u Temniću, je li tako? Jasno. A gotovo neverovatan rezultat ostvario sada u zoni. Pokazuje se kao idealno rešenje već mesecima, a i godinama unazad za jedinstvo. Da li će se tu nešto promeniti? Ja u ostalom verujem da ne, jer ekipa koja ovako dobro igra ne bi trebalo da se meni. Sve što ste rekli je apsolutno ste u pravu, tako da ja nemam ništa tu da dodam. Zašto bi menjali nešto što dobro funkcioniše? Nema razloga. Rekli ste, a i opet i to da pomenem, da li postoji razlika u odnosu na bonus igrače, takozvane igrače ispod određenog broja godina koji moraju da igraju u jednom stepenu takmičenju u zoni, je to bio jedan igrač? Da, u zoni je bio jedan, sad su obavezna dva igrača. Tu otprilike imamo najveći problem. Tu ćemo učiniti sve da imamo već neke kontakte sa Jagodinom, sa Kruševcom, da nađemo par dobrih bonus igrača. Jer opet, kažem, javlja nam se... Naravno, startnih 11. Dva moraju da počnu, još dvojice da budu na klupi, jer u prvom poluvremenu može doneko bilo da se poredi neki igrač. Od tih bonus igrača može da ga menja samo bonus. Faktički mora da budu još dva na klupi. Tako da, kažem, imamo konstantno taj problem. Stvorimo igrače, pa oni krenu na studije i onda, kao što si sad dešava u ove sezoni, dva najbolje igrača su se opredelili da studiraju. To je Mali Radonjić i Mali Dinić. Tako da moramo tu sad da nađemo zamenu za te priču. Vidjet ćemo, tu je nam je neki, da kažem, najveći problem. To sam pitao zbog toga što pre dve godine, ako se ne varam, Omladinci su dobili nagradu kao najbolja mlada ekipa u našoj opštini i verujem da tu možete pronaći snage koje će vam biti neophodne. To je ono što ja pričam, kažem da ima par, odnosno 5-6 igrača čak u borcu koji su svake godine mogli da igraju kao bonus igrači za jedinstvo, ali nisu mogli iz razloga jer nisu mogli da treniraju, a bez treninga definitivno u jedinstvu ne može da se igra. E sad, taj problem, pomenuli ste te omladinske kategorije, mi smo i sad igrali kvalitetnu ligu, fudbalski, to je prva liga FS RIS-a sa omladincima gde igra i Dinamo Vranje, gde igra i taj Moravac Mrštenj, gde igra Radnik Surdulica koji je superligaš, četiri ekipe iz Niša, Majdanpek, Timog... Kako ste zadovoljni njihovim igrama? To sam upravo trebao da kažem, ti su momci u tako jakoj konkurenciji, omladinci su bili peti na tabeli, a kadeti drugi. Znači imamo jednu talentovanu ekipu kadeta koja je sad prešla u omladince, tako da ćemo, ja se nadam, ono što smo pričali, dovoljno da ne iđe jedna dobra generacija, pa da, ja mislim, krenemo i u napad na prvu ligu Srbije. Dobro, o tom potom. Možda daleko. Pitanje je koliko ste, neću reći kadri, već koliko grad i finansijski i kadrovski, odnosno igrački, može da iznese tako neko jako takmičenje, ali kada smo mogli nekad, zašto možda i ne vidimo. Za koliko to recimo, hajde sada, može da se desi? Pa, ako se sjećate, ja sam imao neki projekat kad sam došao u jedinstvo pre 4 godine, da jedinstvo bude srpsko ligač, mi smo to, eto, nadamo se odradili, da se
te mlađe kategorije vrate pod okrilje jedinstva, da deca ne plaćaju članarinu, nego da igraju fudbal potpuno besplatno. To su sada mladinci i kadeti. Da, moja, to su sada mladinci i kadeti. Sad bi taj neki projekat za naredne 4 godine bio ulazak u tu prvu ligu Srbije. Jer moramo sad neki cilj ispred sebe da bi, da bi dobro, radili. Ja se iskreno nadam da, eto, neka bude za te 3-4 godine da jedinstvo može da, da konkuriše, da... Ja mislim da će to da se desi već ove godine. Jer ne vidim, ekipa Temljića se prilično istrošila ove godine oko, da kažem, te borbe za prvo mesto. Radnički iz Pirota je konačno ušao u super, u prvu ligu Srbije. Trgovački iz Tabana, ja mislim da Jagodina nema interesa da, da ima dve ekipe u prvoj ligi Srbije. Nekako jer Jagodina je ispala iz super. Da, bome. Tako da ja ne vidim nekog tu baš... Pored ovih ekipa, odlično ste krenuli sami. Ko bi mogao da vam bude najveći konkurent pored ovih ekipa koje ste nabrojali? To što sam ja pomenuo, dobra je ekipa Trstenika, dobra je ekipa ovog Moravca iz Mrštena. Znamo da je on ima dobro jakog sponzora. Ne znam kakvi su njihovi planovi za sljedeću godinu. To je ekipa Timoka iz Zaječara, koje to su stari srpskoligaši, prvoligaši. I prvoligaši. Da, bome, mislim da su to neke najozbiljnije ekipe. U svakom slučaju očekuje nas mnogo ozbiljniji fudbal. Ozbiljnije financije. Naravno, naravno. Ali verujem da što se tiče financija, gotovo da se ništa neće promeniti. Pa ne znam, eto, tu smo nekim pokušajmo da tu nešto ako bude lokalna samouprava imala sluha kao što imala do sad, iskreno, jer mi smo imali su istrpljenja na kraju da, da nas puste da radimo ono, na meni bili, imali smo mi mnogo kočničara u toku te priče, ali lokalna samouprava je nas je podržala u svakom pogledu, iskreno rečeno. Naročito predsjednik Skupštine Dragan Bitić, kao i gospodin predsjednik opštine Saša Punović, koji čovjek nije bio u sportu, ali je imao sluha da, da kažem, da, da, da podrži tu priču. Čak se nije tu mešala ni politika, što je meni iskreno drago, ko je SNS, a ko je... Na trenutak je, možda i jeste, nema, kada je bilo u jednom trenutku pitanje da li ćete postati, odnosno ostati klub od značaja, pa da, to su bila neka politička privrenja, ali dobro, gluposti. Trenutak je bio. Zaključit ćemo ovu priču. Zaključit ćemo ovu priču da nas očekuje kvalitetni fudbal. Sigurno. Ja se nadam, a i vi takođe, punije tribine i još više Paraćinaca koji će boditi jedinstvo. Pa, verovatno. Verovatno. A sve to kreće, odnosno pripreme za to 10. do 15. jula. Da, to ja mislim da je ono nekdo oko 12. jula bi to trebalo da krene. Imamo kraći period, obično je taj kraći period za letnje pripreme, ali dobro, spremit ćemo se. Sigurno se vidimo i tada, hvala što ste bili gost Šestara. Obavezno, hvala na pozivu.